Ovde sam na pružnom prelazu na putu za Vojnegovac. Neki 50-ak metara dalje vidite teretni voz gde stoji. Dogodila se teška nesreća. Naime, iz pravca Dimitrovgrada grupa migranata je išla prugom. Kako ovde nezvanično čujem da oni veoma često idu tako i ne žele da se slone, sve očekujući da će mašinovođa zaustaviti voz i da će oni ući da nastave dalje. Ovog puta se naravno to nije dogodilo, a i ne događa se, jer na otvorenom putu mašinovođe ne smije da zaustave kompoziciju, tako da ima preminulih. Nezvanična informacija da li jedan ili dvojica, ali ćemo se raspitati. To se dogodilo jutro su 7:10 na pruzi Dimitrovgrad Pirot na putu. Na putu od Vojnegovca za Vojnegovac. Voz je ovde zastao. To su policijska kola. Uviđa je valjda još uvek u toku. Nedostupno je da se stigne do lokomotive. Kao što vidite, železnički saobraćaj je u prekidu od jutros od 7:10.